ostavila mogućnost da se slikaš za neki magazin totalno naga ili da prosvjetaš, na primjer, remodne revije odsutnost, to bi dana ili bez osjeća? Obukla bih sve ono što ima smisla da se obuče. Ne bih bila potpuno naga jer imam dvoje dece i prosto ono što ne bi odgovaralo mojoj ćerki i mom sinu, ja to ne bih uradila. Ukoliko bih dobila neku ponudu, sve bi to moralo da bude sa stvarno dozom ozbiljnom, da ima umetnički smisao, jer golotinja sama po sebi, mislim, prvo ništa nije, nema što već nije viđeno, i stvarno bi morala da bude jako dobra ponuda. I opet i bez obzira na to, mislim da nema tog novca za koji bih mogla da uradim nešto što se ne bi dopalo moj deci i gde ne bih naišla na njihovo razumevanje i podršku. Da, ja sam eto koliko sam iznenadio si te, ali stvarno jeste tako. Što sam starija, tu sve više ima čipke, ali generalno ništa, mislim, volim da nosim i bodije i to mi se tako dopoča. Kad sam najobičnije obučena ispod sebe, mislim, ispod te garderobe, imam nešto možda, mislim, izazovnije trakti, ali ništa, mislim da ženama ne treba sad nešto pretjerano, ne volim da se poigram nešto tim stvarima, jednostavno crno je meni, to je to, kada je reč o vešu.